Kraj Ćiriću završava se 12. Međunarodni folklorni festival. Interesovanje naših sugrađana ne jenjava ni jedne večeri i ove poslednje i juče je bilo tako i onog prvog dana i drugog. Prati se jednako i defile ulicama grada, ali i posle ovde na Omladinskom stadionu koncerti. Kakvi su vaši utisci? Vi ste negde odigrali zaista veliku ulogu domaćina i juče ste to pomenuli da su zaista ovo dragi gosti, da ste jednako zadovoljni njihovim nastupima i gostovanjima ovde kod nas. Prenesti mi vaš utisak. Pa dobro, ne bi ni bilo ovog festivala 12. put po redu da nije interesovanje naših sugrađana veliko. Naravno i taj defile ulicama grada i ovde na samom stadionu zaista izaziva veliko interesovanje naših sugrađana. Ovi momci i devojke koji su došli se zaista i trude da prikažu sve ono što znaju i što umeju, što je njihova tradicija, folklor i kažem, iz večeri u večeri su zaista dali sve od sebe, čini mi se da se prikažu u najbolje mogućem svetu. Pogotovo treba da imamo u vidu i ovo vremenski uslovi kakvi su bili. Mi smo se svakog dana plašili da ne bude kiše, međutim nije bilo kiše, ali je vreme mnogo hladno bilo, pa ste videli neki koji imaju vrlo tanane, da kažem, ove narodne nošnje. Zaista mi je bilo hladno, ali su se potrudili i zaista verujem na zadovoljstvo svih ovih ljudi koji su bili ovih dana da je folklorni festival i ove godine uspeo i da je bio baš onako kako smo mi priželjkivali. Pretpostavljam da se saradnja sa predstavnicima ansambala održava i možemo li očekivati da ćemo neki ansambal videti i idućeg kulturnog leta? Pa ne verujem da će idućeg leta da bude neki od ovih ansambala, jer ne bi bilo interesantno kad bismo iz godine u godinu dovodili iste ansamble. Zaista ćemo se potruditi da i naredne godine imamo neke druge zemlje, neke druge kulture, jer to mislim da je i draž našeg folklornog festivala, sama ta činjenica da dovodimo različite zemlje i sada imamo od Argentine, Izraela, gore Letonije, Kanarska ostrava, tako sa svih strana gledamo da dovedemo, kako bi našim sugrađanima bilo interesantno i kako bi se na kraju krajeva upoznali sa tim nekim drugim kulturama.